inače u galeriji Centra za kulturu Majdanpeka otvaranje sedme izložbe za izlagačku 2012. godinu. Inače, oni koji nisu naši stalni posetioci na otvaranju, da kažem da je ovo jedna od izložbi po konkursu Centra za kulturu Majdanpek za 2012. godinu, da je selekciona komisija, odnosno savet galerije, odredio ovu izložbu za izlaganje u septembru mesecu, ali smo Dušan Rusović, koji je trebao da ima termin sad, i Lazović kasnije zamenili termine, sad je profesor Lazović sa nama sa fakulteta primenjene. Ovo su njegovi radovi. Ono što je moja dužnost da kažem ispred Centra za kulturu jeste da sa profesorom Lazovićem mi imamo jako dobrih iskustava iz Majdanpeka, da je on po prvi put u našem gradu, a to je da su mnoga deca iz našeg grada i naše opštine bilo u njegovoj školi slikanja i nakon te škole upisali fakultete umetnosti, među njima najviše oni koji su upisali fakultet primenjenih umetnosti, na kojima su i oni profesori. Dušana Rusovića naravno da znate iz Majdanarta i sa svih naših dešavanja. On je naš čest gost i čovjek koji nije ni svestan da je deo koncepta kulture Majdanpeka i njegovo delo. To je sigurno sposobnost nas ovde da pomalo narodski kažemo, kladimo njihova iskustva i njihove savete i predloge, da uspevamo da na nekakav način, naravno, koliko nam mogućnosti, da to i prenesemo na opšti razvoj kulture u našoj opštini. Ja mislim da nema potrebe da ja više pričam. Ja bih najpre volio da autor izložbe, magistar Lazović, kaže o svojim radovima, a zatim profesor Dušan Rusović i nadam se da će i Veselin Krečić, naš umetnik sa ovih prostora, čovjek koji nam drži nivo na ovom prostoru. Dobro je da su se pojavili i mladi autore, ali naravno posle treba im naravno dug put da bi dostigli ono što je Vesa dostigao u svom stvaralaštvu. I možda su oni najpozvaniji da pričaju o ovakvoj jednoj izložbi koja je očigledno retka u našem gradu, ali je dobro da nam se desi. Ja se zahvaljujem profesoru Lazoviću što je pristao da izlaže u našoj galeriji i što je konačno došao u Majdanpek. Nadam se da će to biti često, a sad niko nije uspeo da dođe samo jedno u Majdanpek, da neće ni njemu da se izvodi. Prvo se zahvalim domaćinima na ukazanom poverenju, a i vama što ste došli u ovolikom broju, što je na izložbama i retkost. Ja se uvek radujem ovakvim izložbama, možda zato što sam i ja negde. Ja sam doveo Prokuplja, pre 30 godina sam došao u Beograd, ali sam se nekako uvek vraćao. Tako da sad i ne znam da sam uopšte išao. Tako da mi je uvek prijatno i uvek nekako su mi draže te izložbe van Beograda nego u Beogradu. Malo sam iznenađen ozbiljnošću domaćina i organizacijom, terminom, gradom, jedan prelep gradić, ovako nisam da ni zamišljao. Eto, ja sam izložio nekoliko slika, to je iz mog posljednjeg nekog opusa. Slike same govore, lađe nešto tek. Ja se bavim figuracijom, pomalo iskliznem prema abstrakciji, ali opet i abstrakcija je nešto što čovjek vidi, tako da možemo reći da je i to nešto opipljivo. Znači, čovjek ništa ne može da izmisli ako nije video. Ja dalje ne bi nešto, bavim se pedagoškim radom, radim sa mladima, crpim njihovu energiju, dajem svoju. Time se bavim već duže vremena, ali neko uspeo ga izlažem i da se predstavim javnosti. Eto, ja bih toliko. Pogledajte slike. Ja sam doveo gosta,
ulaze moj kolega, uvaženi profesor Usavić, pa ako hoće nešto da kaže. Sad on to tako uvek radi, znate, ovako, a su mi prijatelji, ja sam rekao samo ću nešto da kažem, jer verovatno prijatelju baš se mnogo ne veruje, i zato sam uhvatio Vesu, jednog velikog čuvenog umetnika, nažalost on je jako skroman čovjek, inače bi trebalo da bude na drugom mjestu i u drugoj poziciji, i da je sreća da se takvi ljudi upravo nađu sa profesorom Lazovićem i sa mnom tamo na fakultetu i da uči i obučava mlade ljude, ali život je takav. On je jedan put ili stranputica u kome se mi snalazimo na ovakav ili onakav način. Ali nešto mogu da kažem, ono što ste mogli da pročitate ili ovo. U posljednjih godinu dana, profesor Lazović je na jedan stručan način održao veliki niz predavanja, predstavljanja umetnosti i afirmaciju umetnosti koju on radi, koju on stvara, a jedna od kruna, ne samo njegove umetnosti, nego umetnosti uopšte ovog našeg podneblja, naših ljudi koji ovde žive, jeste što je on u jednoj velikoj konkurenciji, možete zamisliti kolika je Evropa, koliki je svet, predstavljao u gradu Esenu, kada je grad Esen u Nemačkoj predstavljao kulturnu metropolu Evrope. Upravo ove slike, zato hoću da vam kažem, neko može da ih posmatra na ovakav ili onakav način, ali ove slike i druge slike, koje naravno nije ni vratio, jer su mnoge ostale tamo, zbog zainteresovanosti ljudi za te slike. Znači, on je ovim slikom i svojim stvaralaštvom predstavljao, eto, nemačku kulturu i nemačko, kako se zove, kulturno podneblje. Ja, stvarno, kada pogledate ove slike, on je sam rekao da ide tu od figuracije, naravno, do apstrakcije, odnosno do transpozicije. Meni je žao što možda ste vi na ovim snimcima mogli da pogledate i njegove radove koji su možda većini bliži. On je, na primjer, u Viminacijumu, vi znate, čuli ste svi šta je Viminacijum, on je otprilike uradio nekde oko 500 kvadratnih metara mozaika sa, da vam ne pričam koliko je to značajan spomenik kulture iz tih davnih vremena koji su nama na ponos. Tako da njegovo stvaralaštvo je veoma obimno, on je čovjek koji radi, ima jedna divna poslovica, odnosno divna izreka koju su rekli stari Latini, kaže dividum dare humanum accipere. Kaže, božanski je davati, a ljudski primati. E, ovog trenutka i ove večeri Laza je ono prvo, a mi smo ono drugo. A zato, Vesa, vaš prijatelj, vaš kolega, moj drugar, će nastaviti ovu priču. Pa ja bukvalno po sobe drugo ništa ne kažem lepšo od toga što ste vijenak. Ja bih poželio da smo Lazovića da učastim majdnikoj koji je ovaj galeriji da svojim radom budete prisutni ovde i pokažete građanima majdnikoj kao stvaralaštvo koje je jedno širokog spektra, koje možda nikada ne bismo videli da mi je saradnje za kulturu, sa Centrom za kulturu majdnikoj sa gospodinom Vosovićem i sa mnogim velikim umetnicima koji su ovde gostovali. I ja bih rekao da sam u jednu rečenicu, kad bi se ja bavio slikarstvom, ja bih bio vrlo sličan tom nekom pristupu figuracije koje si prikazano sa ovim slikama. Znači, jednostavno, ja ovo gledam kao reljefe koje bih verovatno tako odradio. I hvala još jednom si gost našeg grada, a drugo, otkrio sam da si moj zemljak, ja sam da veliko biti. Znate šta, ipak ja sam velika pričalica, pa ne mogu da završim tek tako, a da nešto ja na kraju ne kažem.
Razumete? Ima jedna stvar koju je malo čas izgovorio profesor Lazović ovde, rekao je da je strašno iznenađen da je naišao na jedan ovako topao prijem, na jednu fantastičnu organizaciju i tako dalje. Ja sam usput pričao da će ovom prilike na ovo naići. Mogu da vam kažem, ja sam, na primjer, imao, ne znam, 500 nekakvih izložbi grupnih ili samostalnih. Profesor Lazović je imao verovatno i on jedno 500-600 tih nastupa u raznim delovima zemlje, u raznim ovim krajima. I moram da vam kažem, upravo zahvaljujući vašem sugrađenu, mom prijatelju i kolegi, mi možemo slobodno ovo da kažemo da je ovo stvarno nešto što je različito od drugih mesta u jednoj ovakvoj sredini. Naravno, tu bi mi podržala Miljana, sigurno, moja prijateljica. Mogla bi ona nešto da kaže? Ajde, ako hoće neko i od vas da kaže nešto, bi ovo mi tako. Eto to da vam kažem. Zahvaljujem se ja svima. Evo nas na još jednoj izložbi slika, malo neobičnoj, kako je gospodin Boravalko malo pre rekao u razgovoru da naši ljudi trebaju da se naviknu na ovako velike slike. Ovde smo sa Miroslavom Lazovićem, profesorom primenjenih umetnosti. Voleli bi, pored onog što smo čuli, delovalo je malo ovako obično, kako ste to pričali, vidi se da ste opušteni, jeste li? Da, jesam, da. Kako vam se sviđa naš Majdanpek? Pa eto, ja ga nekako povezujem sa mojim krajem, tako da sasvim normalno. Volite gradove s rekom? Pa kako ne, reka uvek daje dušu. Ja čak pravim neki kompleks u jednom selu pored reke, neki edukativni kompleks na Jastrepcu. Recite mi sad ovako oko te ovako primenjene umetnosti, ali konkretno Miroslav Lazović kao pedagog. Možete li da mi opišete jedan vaš, recimo, čas? Možda neobično pitanje, ali me zanima kako ti mladi ljudi, to su mladi ljudi koji su krenuli nekim stopama umetničkim, kako recimo vaš čas? Da li je to ovako neki čas neobičan ili je... Pa eto, ja radim na Fakultetu primenjenih umetnosti na slikarskom odseku. Vodim starije godine i master. Pošto su starije godine, već prolaze ovaj likovni kurs na prve dve godine, opšti kurs crtanja i slikanja, onda dolaze kod mene gde ih ja uvodim u lični afinitet, u lični pečat. U stvari, ja od njih pravim individue, pronalazim njihov afinitet, skrećem pažnju, onda ih vodim u tom pravcu i pomažem u njihovom stasavanju prema jednom ozbiljnom slikaru. Inače, ja ih učim slikarstvu, s tim što polako ih uvodim u jedno monumentalno slikarstvo, znači slikarstvo velikog formata i u jedno primenjeno slikarstvo koje u poslednje vreme ima jednu centralnu pažnju u ovo moderno vreme. Pričajte nam malo sad o Viminacijumu. Šta je to što ste uradili tamo? Po Viminacijumu je sagrađena jedna zgrada po ugledu na rimsku građevinu. Velikih, to je jedan kompleks. Mislim da ni zapadne zemlje ne mogu da se pohvale takvim kompleksom. To je jedan veliki entuzijazam pre svega direktora Miška Koraća i to nekako ide prema jednom usponu gde sad imamo već i po štampi i po televiziji se reklamiraju, snimaju se spotovi, prave se manifestacije razne, vode se studenti,
I on je došao na ideju da to malo oplemeni umetničkim radovima. Ja to tako po nekim preporukama je naišao na mene. Tako da je, da je to jedan, jedan sad veliki projekat gde smo ja sa svojom ekipom, u stvari u mom ateljevu imam i saradnike koji rade za moju ekipu i mi smo negde napravili jedno 500 kvadratnih metara mozaik. Dekorisali smo jednu salu, to je u stvari kripta. Znači, zidovi i plafoni su u mozaiku i pod. Na podu jedan ogroman monogram, Hristov. Tako da, oni su videli da to deluje na turiste i da, da to doživljava jedan ovako uspon u nekom, u nekom, u nekoj nadgradnji. Tako da smo krenuli sad gore i stubove oblažemo u mozaiku i fontanu smo napravili u mozaiku i sad saunu pravimo u mozaiku i tako dalje. Miroslave, znači ova umetnost kojom se ti baviš je prvo lepa za oko, lepa za dušu, a s obzirom da i daje ovaj dušu nekim građevinama ili recimo nekim mestima, još je dodatno dobro, je li tako? Naravno, jedna stvar je ovo što radim za savremenu arhitekturu, za javne objekte, a druga je stvar ova izlagačka aktivnost. To ima neke veze, ali opet pre svega da bi čovjek radio te stvari, te tehnike, da bi svoje slikarstvo pretočio u te tehnike, mora da bude pre svega dobar umetnik i dobar slikar. Da i da voli to čime se bavi, je li tako? I da istraje u tome i da, da ima svoj neki pečat likovni, u stvari da istraju u tome i da ga ljudi prepoznaju. Miroslave, stvarno nam je drago što si danas bio u našem gradu. Volili bi da se to desi bar još jednom, ali kako gospodin Zoran kaže, ko dođe jednom ovde, ipak dođe bar još jednom. Hvala ti najlepše na razgovoru i lep provod još ovih, koliko si još u Majdu? Pa evo, večera se vraćamo. Znači još ovih par sati. Drago nam je. Hvala i vama da ga suprimstvo.